u novoj epizodi. Molim, reci mi, postoji neki problem u kući, znaš što desi? Vidi vid ovo. Kasandra dolazi u Beograd. Nikad u životu me nije bilo toliko sramota rođene porodice, da ti kažem. Služaj, da kažem ja tebi nešto. Ta porodica ti je dala sve na svetu. Kasandra je lik i serije, jel' tako? Ste ali Koraimani. Kakve veze ima serija sa stvarnim životom, pobogu? Sad ćeš da vidiš. Igra sudbine. Tajne prošlosti. Večeras u 20. Na prvoj.